Да. Да. Скидали ги. Значи, стижа на Магрета. И јас сам, мене се ту и становили то. На Магрета. Јас сам се вратил со сезоне из Будве. Јас сам Будве 10 година радио, како конопа, знаеш. Јас сам се у пола сезоне вратил. И се могу ша года. Вратил се, не знам, у субету. Не могу ништа. Имам повремено. Да, повремено, ali mogu da budu. Ali, kako se to reši, Bog će znati. I mislim da izglade se. I ovaj, ja kažem, hoću. Ja počem da radim, čim sam došao u sve, ja ne znam, možda si ti čuo, ali sam jako me. Sve moja ruka bilo. Ja sam se odmah držao reality, jer mi to sigurica. Najlakše je o nepoznatima imati priče. Razumeš? Em njima treba, imaš svašta. Pa sad ja, dok u meni se ne piše, naravno, koliko sam čuo napolju ništa. Ali, pošto sam novinar, to je etika novinarska, razumijem. Ali, da treba, imajte kako, šta se piše, koji je svaku živu biću. I, daš, me razumeš sad, svi smo mi imali i veze zabranjene, i ludovali, i napijali se, i imali kazne saobraćajne, i roditelji, problemi, i problemi u porodici, i svaka, to ne postoji osoba. Ja sam se toga prihvatio, držao se njih, a vamo razađivo zvezde. Velike, od srce, pa sam sve. Svuda sam ušao, sve pogrešao. Postao ljubimac i tako me to krenulo ovako. Ja sam tako ušao, ne svi govorili u jezgro zmije ulaziš. U gnezdo zmija. Sam ih razbio. Svetu sam bio, to je haos. Ja sam samo donosio, pa njima nije bilo jasno da ga to ne. Sve priče sam samo donosio. Ali sam naučio šta je ta blubi. I ne deliti. I tu činiš prevačeno, ali ja sa tebi činim, kao novinar uredno čini, mi onda uzimamo za pravo, da mi malo manipulišemo tvojim nekim do granice da te ne napravimo ovakim i ovakim. Zašto? To nikad ne mogu pisati bez ovog pasu, to ne vjerujem. Takve stvari se ne pišu, to je najružnije što može se piše za devu knjigu, ono ostalo. Vjerujem. Nemoj ljudi, neke te, to ne potrebe. Možeš reći, molim te. Ali ti sve kad bi pribora šta se piše, ono to dobro ne mislo. Ali ja ne znam, evo ne znam konkretno, znam da je popularna, što liče tabloida. Nije kao na tvoje, ali... I ono, počelo ono tako, znaš ti izgleda kao da rupete, kaže, neka ne kažeš, nije mi ni sobo što je uvijek. Mene su zvali za njega piše, Mile Vec. On je počeo da radi PR. Nisu bilo nešto mi je bilo nešto mi je bilo nešto mi je bilo pažnje tamo na poranu, nismo ne nešto mi je bilo. Goramo su skrivali. Nisu oni bili nešto. Nisam pisala ništa, ona kako znala, kaže, možemo da kaže, sutra će pomisliti stvarno da je to tako bilo, ti rupeteš da ga uposti. Razumeš? To da si ti mlađo tako, jer sad kad je svesni, stari, sad će to da bude... Ali treba da bi bilo da ona izađe iz realitija kao neko koji je započeo karijeru, jer sam trebalo medijski početi. Treba da bi bilo da izađe za njega, to možeš da znaš. Ali nažalost, kao Srbiji, kao celo svijetu, da